zašto su ovih dana presrećni meštani leskovačkih planinskih sela duž administrativne linije sa Kosovom, to će nam sada otkriti naš Bata Ilić. Bato, dobro jutro. Kakav put su oni to dobili, odnosno dobit će, pa su radosni? Dobro jutro. Koliko male stvari mogu da učine nešto veliko za neke ljude? Meštani sela Ravnog Dela, Oruglice, Melova, Gaginca, Barija, Dupeljeva, to su sela duž administrativne ili blizu administrativne linije ka Kosovu i Metohiji na području Leskovca. I oni bukvalno 60-50 godina nisu imali nikakav put. Imali su jedan deo od Oruglice do Barija, to je bio neki makar, kada mi nekad je 70. godina tu čak išao i autobus, ali nakon toga već od 90. godina to više nije bio put, nije se moglo čak ni nekim terenskim vozilom. A meštani Ravnog Dela, sela koje je na samoj administrativnoj liniji, nisu bukvalno imali nikakav put. To što su oni zvali put, moglo je da se ide jedino traktorom i to kad je suvo. A kada padne kiša, onda tu nije moglo ni traktorom da se ide, jedino peš. I to baš onako peški u čizmama i u dobroj kondiciji. I prvi put njima, eto, posle 60 godina počinje da se pravi put i to, jesu oni srećni, jako je to makadamski put koji će biti posut šljunkom, oni su presrećni što će i to dobiti, jer mnogi su se, kako kažu, odselili zbog takvog, zato što nisu imali put, a kraj je nekad bio prepun i dece i domaćina koji su čuvali i stoku, imali farme, imali velike voćnjake, a onda je sve to zbog puta uništeno. I evo, taj put je krenuo da se radi od Ravnog Dela, znači od administrativne linije ka Bariju, to je nekih 27 kilometara. Prva faza biće u samom tom Ravnom Delu, gde nije uopšte bilo puta, kažem, i prvo će to da se odradi, a onda i dalje ka Gornjoj i Donjoj Oruglici. Ali evo šta kažu meštani i šta kaže gradonačelnik Leskovca. Pa ovaj put je značajan, mnogo, mnogo je trebao ranije da budne. Moji su tri kjerke išle u Donju Oruglicu, 20 km skoro ima, pa nema 20, ali ne znam koliko ima, do Donju Oruglicu išle tamo, pa se udale, pa imao sve po dve decu. One bi živeli, a ovdeka bi živeli sa zetovi, bi dolazili živeli, bi da su tuj, ali morali su da ode. Ljudi su oselili iz više razloga, prvo put, drugo posao. Put najviše bato. Udaljeni smo zbog puta. Za put je najviše se ljudi otišli i nismo imali nikakve uslove. Pa znate, ovo je po principu državni put. Ovo je administrativna granica sa Kosovom i Metohijem. Direktna komunikacija, ranije trgovina između grada Leskovca i Kosova i Metohije je bila na najvišem nivou. Tako da sam siguran da je ovo od vitalnog značaja ne samo za jug i jugoistok Srbije, nego za čitavu Srbiju. Da, eto kako i običan put donese mnogo radosti. E sad, Bato, mi smo saznali da si i ti imao nekog udela u tom putu, pa nam objasni. Nije to neki veliki udel, dešavaj. Pa oni su, mene su zamolili meštani pre negde možda nekoliko meseci, početku marta, da kada mi se ukaže prilika i kada predsednik Aleksandar Vučić bude dolazio na jug Srbije, da ga pitam za taj put, da li može nešto da pomogne. I ja sam samo eto to uradio. To je bilo 7. marta, predsednik je obilazio radove na jednoj fabrici koja se gradi u Leskovcu. Ja sam postavio, preneo to pitanje meštana koji mole da bar malo da im se uradi, jer oni su jedini, ja mislim, koji ne traže asfalt, nego traže običan makadamski put i dobro je da je to počelo da se radi. Ali ja moram da vam ispričam samo kratko jednu zaista anegdotu, jednu zaista zanimljivu stvar pre mnogo godina. Ali ne toliko mnogo, ja neću da kažem ko je bio ministar prosvete. U selu, u Ravnom Delu, bilo je 13 dece uzrasta od 1. do 4. razreda. I ta deca su išla u školu u selu Mijovce, jedan deo te dece, koji je nekih 3 sata peške kroz šumu na području Vranja. Drugi deo dece išao u Donju i Gornju Oruglicu, gde imaju isto 5-7 km da ih voze na nekim motorima ili motokultivatorima ili traktorima roditelji. I ja sam tog ministra, dok je bio u Leskovcu, pitao da li može da učitelj bude u Ravnom Delu,
a ne da deca putuju, s obzirom na to da su, da u selu imaju i školsku zgradu i stan za učitelja, i meni je bilo logičnije da bude kombinovano odeljenje i da deca ne idu na dva različita mesta, a da učitelj bude u tom selu. Taj ministar mi je odgovorio, nemoj da brineš, bato, mi ćemo sada organizujemo kombi prevoz i svu tu decu iz planinskih sela vozit ćemo na jedno mesto. Ja sam rekao, da, ali ovde nemate puta, jedino ako imate helikopter.